Cilj radionice o mirnom rešavanju radnih sporova je ukazivanje na značaj izmene i dopuna zakona o mirnom rešavanju radnih sporova i predstavljanje instituta mirnog rešavanja radnih sporova i njegove prednosti u odnosu na sudsko rešavanje sporova. Mi smo danas ovde sa miriteljima naše agencije, jer postupak u ime agencije vode nezavisni eksperti, miritelji i arbitri koje bira socijalno-ekonomski savet. Dakle, nezavisni su od izvršne vlasti i samostalni u svom radu. Dakle, da osete to, da otklone sve predrasude, da postave sva pitanja, da prosto isprobaju u praksi da vide kako to izgleda i kako to radi, jer ovaj institut zaista radi. O tome najbolje svedoči 15.000 rešenih predmeta pred ovom agencijom u 10-godišnjem postojanju. I kažem, ta progresija puta 5 u zadnje 3 godine, prošle godine smo imali recimo oko 1100 postupaka, dok je neka ranija praksa bila oko 200 postupaka pred agencijom godišnje. Dakle, sve ove ovakve promocije, a pre svega interesovanje i medije za ovaj institut, doprinosi njegovoj promociji, popularizaciji, rasterećanju sudova. Radionicu u Pirotu realizuje Udruženje građana Inicijativa za razvoj i saradnju uz finansijsku podršku Solidar Swiss Kancelarije u Srbiji, a u partnerstvu sa Ujedinjenim granskim sindikatima Nezavisnost, Savezom samostalnih sindikata Srbije, Unijom poslodavaca Srbije i uz podršku Republičke agencije za mirno rešavanje radnih sporova, kao i Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Cilj je da promovišemo institut, to je jedan, da kažem, sigurno se jedna civilizacijska tekovina. Često na ovakvim radionicama kažemo da je to neki poslednji način da se radni spor reši na neki humani civilizacijski način i da nakon rešavanja radnog spora kroz Agenciju za mirno rešavanje radnih sporova poslodavac i zaposleni ostanu u nekim dobrim odnosima, odnosno da pokušamo da izbegnemo duge i skupe sudske sporove i da na neki način doprinesemo jednom širem kontekstu radnog prava, radnog zakonodavstva, a sve, da kažem, uz participaciju socijalnih partnera. Nama kao organizaciji je prvenstveno ovaj projekat veoma važan, baš iz tog razloga da bismo među našim poslodavcima sam institut promovisali. Kao što Igor malo pre rekao, mnogo je bolje kada se sedne i razgovara se o problemu. Kada to dođe do suda, tu i kakav god ishod da bude, tu odnosi među ljudski više ne mogu biti nikada isti, što utiče kako na poslodavce, tako i na same zaposlene, tako da je, mislim da je stvarno veoma važno da se širom Srbije ljudi upoznaju, prvenstveno i poslodavci i zaposleni, da treba da se obrate agenciji u slučaju da dođe do nekog spora. Pored socijalnih partnera, radionici su prisustvovali i predstavnici Republičke agencije za mirno rešavanje radnih sporova, miritelji i arbitri, kao i predstavnici Inicijative za demokratski razvoj i saradnju.